dan i dobrodošli na kanalu Radi sama ideje za kreativce. Danas ćemo pripremati makedonsku pitu zelnik. Ovdje imam pola kockice kvasca koji ću namrviti, a umjesto svežeg kvasca možete koristiti jednu kesicu suvu. U kvasac ću dodati jednu supenu kašiku šećera. Ovdje sam pripremila 350 ml tople vode, mlake. Jedan mali deo ću sipati u kvasac, premešati i ostaviti nekih 5 minuta malo da kvasac nadođe. A za to vreme ću pripremiti brašno. Koristit ću Centelino brašno tip 400 za fina kvasna testa i palačinke, a mislim da će biti odlično za ovu pitu. Treba će nam oko 800 do 900 grama brašna. Dodat ću jedan deo brašna u činiju u kojoj ću i mesiti. U brašnu ću zatim da dodam 1,5 supenu kašiku soli. Promešat ću sve. Pa sipati kvasac koji je nadošao. Dodat ćemo i jedno cijelo jaje. Dodavat ću i vodu. Dodat ću svu količinu. Dodat ću i ulje, dodajem 100 ml ulja, pa ću sve da promešam i postepeno da dodajem ostatak brašna. Pa premesiti testo. Podelit ćemo testo zatim na dva dela, s tim da ćemo ostaviti jedan deo malo veći u odnosu na drugi. A zatim razviti jufku. Jufku ćemo zatim premazati puterom sobne temperature. Naravno, umjesto putera možete koristiti i margarin, šta više volite. Najbolje je da sada to ovako rukama utrljate svuda po testu. Stavit ćemo tanjirić po sredini, a zatim iseći ovako na nekoliko mjesta. Sklonit ćemo tanjirić, preklapati ovako jedno preko drugog. Kada smo dobili ovako upakovano testo, jufku ćemo staviti na tanjer, poklopiti prijanjajućom folijom i odneti u frižider da se hladi. Ponovit ćemo postupak i sa drugim delom testa. Ovo ćemo također staviti pod foliju i u frižider. U tiganj sipajte malo ulja, a kada se ulje zagreje dodat ćemo i praži luk. Praži luk je potrebno da prodinstam onako malo, samo da omekša. Inače ovdje sam iseckala jedan ceo praži. Ovdje sam pripremila dve vrste sira, ima otprilike oko 300 grama. Sira dodat ću 2 pune kašike kisele pavlake. Promešati. Ukoliko je potrebno, posolite, u zavisnosti da li je i koliko je slan sir. Sada ćemo da dodamo i ovaj praži luk koji smo prodinstali. I da promešamo. Sad možete dodati u ovu smesu i jaje, ako želite. Pošto su jufke odstojale, izvadit ćemo prvo ovu manju.
Posućemo radnu površinu i ponovo razviti testo. Ovo će biti ova donja jufka i potrebno je da je razvijete da bude malo veća od pleha u kojem ćete peći pitu. Ja ću koristiti pleh otprilike veličine 40 cm, znači ovo je pita za veći pleh. Smotat ćemo zatim ovako pitu na okladiju i staviti u nauljen pleh. Slobodno ovako malo razvucite. Prskat ćemo koru sa vrlo malo ulja, a zatim prebaciti ovu smesu koju smo napravili. Rasporedit ćemo svuda ovako. Inače ovu kombinaciju možete praviti i sa blitvom ili sa spanaćem. Pa razviti i drugu jufku. Zatim ćemo drugu koru staviti preko ove prve. Da ćemo ovu koru ovako da nagoramo. Sada ćemo ovako da preklopimo ovo i ovako da preklopamo ovom korom. Znači ovako uvrćemo po kolu. Ja ću je iseći sada. Pitu ćemo zatim pokriti čistom krpom da malo odstoji dok se redna ne zagreje, a rednu ćemo uključiti da se greje na 200 stepeni. Malo ćemo posuti uljem i premazati. Sada ćemo staviti da se peče na 200 stepeni. I lepo se lista, evo pogledajte koliko je to lepo, miriše savršeno. Sad ću probati malo.